životne priče starijih Srba u Gornjem selu podno Šar planine u Prizrenskoj opštini skoro su iste. Nakon kraćeg raseljeničkog života, vratili su se uglavnom sami u rodni kraj, daleko od dece, živeći u obnovljenim ili novoizgrađenim kućama. Pravi i ovu kućicu nam napravile tad neka organizacija nemačka. I tako smo boravile u Štrpce, ćerka mi imala malo dete. Ja sam, a on ovde, ovi majstori kad radile, više boravio ovde. Posle boravimo prilično ovde, muždok mi bio više. A sad zimi hladno, nemalterisano, od ozgo samo plafon, ovo, daske, hladno. A leti tu imamo malo imovinu i ovo, sve nam stoji tako. Sama je, a i godine čine svoje, pa uglavnom obrađuje samo baštu ispred kuće. Sama deca imaju obaveze, rade. Kažete da imate mnogo imovinu, koliko imate imovinu? Pa, imamo možda 8 hektara, možda i više. A ranije ste to obrađivali? Sve. Sve se obrađivalo, kosilo se, stoku svekar držao, ponešta se sadilo tako, bašta, krompir više. Nostalgično se prisjeća vremena kada je kuća bila puna, kada se čuvala stoka i kupovala zemlja, koju sada ne prodaju, osim... Dole je jedno 9 ari smo prodale, to sve. Nismo ništa. Imamo oko Prevalca, imamo ovamo, da kažemo, šartice mnogo. A kako tumačite da veliki broj vaših meštana srpske nacionalnosti prodaju imanje ovde? Pa prodaju, što ćeš. Ima svakakvih ljudi. I nema možda... Otišli svi, izgubile ljudi nadu, izgubile poverenje. Malo je drugačije, nije ko ranije. Svi se poštovali, svi smo se poštovali. Sad, ne znam, nekako drugačije, bar za mene. Ova rođena sestra Lazara Vučkovića, pesnika koji se 1966. utopio u Ohridskom jezeru, živi od penzije. Imamo penzija i ovaj dodatak kosovski, pomoć li je, šta je. Penzija mi je mala, muž mi radio privatno, kupovali i manje. Svekar moj tako, takve naravi bio. Ko se selio ranije, on voleo da kupi zemlju da ima. I ova srpska penzija malo, ovo malo dodatak. Deca ponešta pomognu. A gde su deca? Ćerka u Štrpce radi kao socijalna radnica i tu stanuje. Ima 2 ćerke. Sin mi je u Kragujevac. On radi, ima fakultet. Radi u tržište rada. I tako, deca rade, ponešta pomažu. Jel dolaze često ovde? Dolaze, sin mi bio letos odmor koristio ovde. Stečene navike u detinjstvu i mladosti, da se za zimu treba dobro pripremiti, nije zaboravila ni ove jeseni. Pripremila sam dobro prema godine više, 78, 9. Ja ćerki sam rekla, više nemoj da čekate ništa. A tako smo mi navikli da se mučimo, inače sve ima. Ja kad izađem u Kragujevac, kod sina kad sam, pa puno je i ajvar i sve. Pogotovo sad paprika skupa, toliko se... Pripremala sam malo sok, ajvar malo i tako što sam mogla. Šta je ranije domaćica morala da ima za zimu? Šta ste morali da spremate? Ranije obično
I ajvar nije se pravio, na paprike na niz osuše se i turšija. Prosto ovo turšija po pune kace se stavi, mnogo slane porodice bile. Imalo i stok, mlečni proizvodi, imalo sir dovoljno, mleko imalo uvek i tako. A sad se više zimnica spremate, jedno te drugo. Iako je sama u kući, sakupila je šljive i ispekla nekoliko kazana domaće rakije. Imalo malo tu avlija šljive, pa mi bilo žao. A ova organizacija kad nam pravila ovu kuću, muž pokojni tražio kazan. Imalo šljive, sad više i ostarele. Žao mi bilo da gazim, pa malo smo skupile, tako i... To samo za vašu potrebu? Tako? Za našu, za našu. Za našu malo. A ranije koliko ste pekli? Ranije mnogo se peklo, mnogo se mučili ljudi. Dole u roda sam imala ja kazan, u Vodenica. Nosile čak od ozgo žene jadne na onaj... na motku, pa oni kotlovi, pa padaju dole niz ulice, pa mnogo ranije narod se mučio. To koji zna da ovi mlađi ne znaju to. Nedostaju joj unuci i deca, ali joj je ovde ipak najbolje. Za rodno selo je vezuje i grob brata Lazara. Mi smo mnogo tugovali za njega. I to nas vezuje mnogo. Ali eto, dok može čovjek će posjeti, nek su zdravo djeca, ako će nekad, nekad dođu, nek posjeti. Vama je ovdje ipak najlepše. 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 TV prijemnik joj je često jedini prozor u svet. Tu izdvaja naš program koji ga kaže redovno prati. Kao do sad što radite pošteno i dobro, tako da radite uvek, volim da čujem kad vi govorite bilo iz Prizrena, pogotovo Prizren svima je u srce. Jer da se rodiš, da si boravio u detinjstvo, tu ti je najmilije. I pošteno da radite i tako. Uvek gledam ETK i pogotovo kad vas vidim, jer iskreno i pošteno govorite. Od oko 400 meštana Gornjeg sela, samo je njih 7 ili 8 srpske nacionalnosti, a nekada su bili većina.